sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Jug Srbije, Vranje, mesto koje je pronašlo čudesan način da spoji evropsko i orijentalno. Nacionalno, tradicionalno i moderno u jednu celinu iz koje će svakom gostu nesebično pružiti ono što želi i koliko želi i pustiti ga da u taj spoj doda deli svoje duše i saznanja. Ova pitoma varoš gostoprimljivih ljudi iznedrila je nekoliko bisera seoskog turizma, među kojima vam u današnjoj epizodi predstavljamo etno selo Vile Jefimija, temperamentne domaćine i istinske čuvare svakolike tradicije Juga Srbije. Vile Jefimija nalaze se u selu Preobraženje, 10 kilometara istočno od Vranja. Za one koji dolaze iz Beograda, etno selo udaljeno je 350 km, odnosno 3,5 sata vožnje autoputem E75 u smeru ka jugu. Idealna je destinacija da se napravi predah ukoliko putujete kolima ka Grčkoj na odmor. Današnja destinacija, etno selo Vile Jefimija porodice Ordić. Domaćini, dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli u etno selo Vile Jefimija, selo Preobraženje kod Vranja. Bolje vas našli. Veliko nam je zadovoljstvo što smo na jugu Srbije koji je poznat po specifičnom temperamentu, koji ovde kod vas doprinosi celokupnom doživljaju ruralnog turizma, posebne prisnosti u odnosu domaćin-gost, kao i privrženosti sa prirodom i tradicijom naše zemlje. Domaćine, zamolit ću vas da predstavite vaše najmlađe saradnike. Evo, ovo su moje deca, ovo je sin Ilija i ćerka Jefimija. Po njoj je dobilo ime etno selo Vile Jefimija. Mi se nalazimo na 9 km od Vranja, na 550 metara nadmorske visine i na pola puta do manastira Pantelejmon, uz koji se nalazi u selu Lepčince. Ovde je raj prirode, ovde je vazdušna banja. Vidjet ćete dok boravite ovde da je ovde izuzetno dobra klima i sve. Jedva čekam, jer imate zaista svašta na ovom imanju. Imate ovde i zoo vrt koji sa autohtonim srpskim životinjama, sa genetskim resursom Republike Srbije koji mi držimo ovde i uzgajamo i čuvamo od nestajanja. Ne mogu, a da ne pohvalim vašu decu koja vam ozbiljno pomažu oko posla. I ujedno, oni imaju veliku privilegiju što odrastaju na ovakvo mesto. A privilegija je biti ovde, a pogotovo raditi kao oni. Oni ovde rade, pomažu i u hranjenju životinja, u čišćenju i u... Oni su i konobari kad treba, pomažu tu restoranu koji posjedujemo ovde u etno selu Vile Jefimija. Vidjet ćete sve u toku dana, tokom snimanja ove vaše prelepe emisije. Dakle, prva tačka razgledanja, smeštaj. Nenade, predstavite nam vaše smeštajne jedinice. Ovako, imamo 4 ovih planinskih kuća, vikendica. One su sve petokrevetne, dvospratne, svaka od njih ima kupatilo, dve imaju kuhinju i imamo 5 hotelskih soba, to je ispod restorana dole, koje svaka od njih ima brašni ležaj i kupatilo. Primećujem planinski stil gradnje. Lepo se uklapa uz ambijent. Pa jeste. One ne zadržavaju snega, ovo su planinske kuće, to je taj planinski krov, karakterističan za te planinske predele i ne zadržava uopšte sneg. Znači kad padne sneg, odmah pada dole,
i ne otežava konstrukciju. Šta ćete nam prvo pokazati? Evo, idemo da vidite ovu etno kuću, ona je najlepša tu, sad ćete da vidite. Koliko je prijatna temperatura, sigurno je 10 stepeni hladnije nego napolju. Jeste, to je izolirano izuzetno dobro, ovo vam je etno kuća. Dokaz da je kvalitetna gradnja. I ovde imate, vidite, karakterističan nameštaj za ovaj predeo, za Srbiju uopšte, za neku istoriju. Imate ovaj kamen Kraljevine Srbije koji mi koristimo. Znači, on se koristi, on cele zime se loži kad god imamo gostiju. Ovde zatim imate ovaj sat koji je takođe ispravan, koji je iz 1900. godine. A cenite i umetnost. Ovaj nameštaj, duborezi, ovo to je nešto karakteristično ovde za ovaj kraj. Lepo, onda imate neke, kad dođe gost ovde, ova kućica namerno nema televizor. Ona je namerno stavljena tako, zato što kad dođe gost, on može ovde da uživa, da čita ove istorijske knjige naše koje imamo ovde. Slika Paja Jovanovića se oba Srba i karakteristično za ovu sliku je to što sve životinje koje ima na ovoj slici posjedujemo mi u etno selu Efimija. Nestrpljiv sam da ih danas i obiđemo. Zatim imate ovaj duborez. To je duborez koji je stara preko 100 godina. Mislim da je po položaju brda, kuće i ostalog, da je to manastir Prohor Pčinjski, pošto je iz ovog kraja odavde duborez. Sve u ovoj kući, ceo taj celokupan nameštaj, sve je to birano, nalaženo ovde u ovim krajevima, kupljeno izuzetno lepo. Tako da ova kućica je za 5 osoba, gore na spratu ću vam pokazati, ima 2 sobe sa po 2 ležaja i ovde jedan, znači 5, sve kućice su za 5 ležaja. Da vidimo i spavaće sobe. Kakvi kreveti? Kreveti su iz 18. 19. veka, vidite ovaj mesing, to je nalaženo, to je vrlo retko sa ovim crtežima, sa ovim. I pravo je zadovoljstvo da ovde prespavate, jer stvarno je ovo lepota, da se ovde prespava. Gde ste našli sve ove antikvitete? Pa sve smo nalazili po internetu, kupili smo to u Vranju, ima jedna antikvarnica koja to kupuje, prodaje i onda ja od njega nađem kad ima nešto interesantno i kupim. Ili kad god mu stigne nešto dobro, on mi javi, čovek, i ja uzmem. Gosti ovde imaju potpunu slobodu kad je reč o izboru gde će se hraniti. Gastronomska ponuda Vranja je čuvena na Balkanu. Mogu i sami, dođu ovde odvojeni od sveta i ukoliko žele usluge restorana, koriste. Ukoliko ne žele, mogu i da ne koriste. Imaju svoju roštu i spremaju sve što žele, dobijaju od nas kompletno što im treba za tu pripremu, kompletno pomoći sve i mogu i sami spremati. Evo, izvolite u drugu smeštenu jedinicu koja je slična ovoj gde smo bili o etno. Vidjet ćete sad. Evo, pogledajte i ovu smeštenu jedinicu. I ova je isto slično sređena kao i ova koja je etno kuća srpska. I ovde imate ovaj kamen, ovaj je kamen austrijski. I namešta i ovde malo etno urađen kao i u prethodnoj smeštenoj jedinici. Mnogo mi se sviđa ovaj kredenac. Kredenac je isto starinski, to je isto kupljeno za ovu vikendicu. Ima ovde televizor, kogod želi vikendicu sa televizorom, ovde dobija. I ovde na spratu isto ima 2 sobe sa 2 ležaja, isto kupatilo kompletno sređeno. Da li ova garnitura može da se koristi za spavanje? Da, i ona se koristi, ona se razvlači, koristi se za spavanje. Ovde može jedan, mogu i više ljudi, gore ima 4 ležaja kao i sve ostale vikendice. I ova vikendica ili planinska kuća nema kuhinju, dok 2 sledeće koje ćete videti imaju i svoju kuhinju. Stigli smo i do 3. smeštene jedinice. Ona ima i kuhinju. Da, ova smeštena jedinica ima kuhinju, ova je malo modernije urađena, modernije sređena, ima ove stepenice koje su malo strme, na spratu ima 4 ležaja u jednoj sobi, znači nema 2 sobe sa po 2 ležaja, nego jedna sa 4 i ovde uglavnom mladi žele u kućicu zbog ovih stepenica i tako modernijeg dizajna urađena, modernije garniture i to. Da, baš je skockana za mlađe goste. Dopada mi se što su svi apartmani različiti na svoj način. Tako je. Svi, ali ovaj jedini apartman koji ima samo na jednom spratu. Nema stepenice, nema gore sobe na spratu i ovo je dobro za porodice sa malom decom. Da ne moraju da brinu da se penju na stepenici i ostalo, ovde imaju mesta isto za 5 ljudi i ovde je super. I ova garnitura se razvlači? Razvlači se garnitura, tu se dobije jedan veliki bračni ležaj i imamo dodatne ova 2 ležaja normalna, ali ovo uglavnom za porodice sa malom decom.
Evo, sad ću vam pokazati, ovdje imate ove smeštene jedinice, to su hotelski smeštaj, imamo 5 soba sa bračnim krevetom i kupatilom. I ovo je sve u sklopu Eto sela, sad ću vam pokazati, izvolite. Evo vidite, ovdje imate sobu, imate krevet, bračni krevet, televizor, kupatilo, sve kompletno. Ovdje klima nije potrebna. Ovdje je hladovina. Ovdje je hladovina, ovdje je super i mnogo je lepo za spavanje jer u 5 sati ujutro otvorite prozor, ima mrežice na prozorima, sve. Poj slavuja za dobro jutro. Za odmaranje mozga. Imate kupatilo, svaka soba ima svoje kupatilo. Odmah tu nam je i vaš restoran sa najboljim domaćim proizvodima. Nenade, gledalce će sigurno interesovati koje su cene i koje aranžmane nudite za ovako osoben smeštaj. Cene nisu visoke. Spavanje, mislim, zakup ove cele vikendice ili apartmana je 3600 dinara. To je za celu porodicu. Petokrevetni su svi apartmani. A cena spavanja u onim hotelskim sobama ispod restorana, tu je 1300 po osobi. I to nije skupo. To su cene jeftine, čak iz ovaj deo Srbije. A mi smo, postojimo na svim društvenim mrežama, tu smo aktivni, ima nas na Bookingu, ima nas na Googlu, tako da nas ljudi lako mogu pronaći i doći do nas. E sad, kako je uklopljen ovaj ugostiteljski deo što se tiče cena? Gosti imaju iste cene, cene su znači jeftine hranu u restoranu. Sa nekih 1000 dinara možete bogato da ručate u restoranu i to baš bogato. Videli smo da radite tokom cele godine. Grejanje postoji i zimi, radimo cele godine, 365 dana u godinu. Internet, televizija, da li funkcioniše? Sve je pokriveno sa Wi-Fi, internet postoji, televizija također, sve. U celom kompleksu. I za kraj, da li ste omogućili neke popuste za najmlađe goste? Pa za decu mi ne naplaćujemo. Znači, oni idu u sklopu ovih apartmana, ili ako neko uzme sobu sa bračnim krevetom, u ovim hotelskim sobama za decu ne naplaćujemo. Rekao bi da su deca ovde više nego dobrodošla. Svaka čast na tome. Gastronomski deo ponude Vila Jefimija je posebna priča. Pravi veliki restoran, skladno uklopljen sa okruženjem. Ovako, restoran Etno sela Vila Jefimija ima unutra, to je prostor gde radimo i zimi i leti non stop, 105 konzumna mesta i imamo dve bašte, ovaj amfiteatar, letnja pozornica sa 35 mesta i baštu iznad koja ima 25 mesta otprilike, može i više. Mi imamo ukupno kapacitet u punom radu oko 200 konzumna mesta. Pogodno je i za razne proslave. Tako je, mi ovde pravimo razne krštenja, svadbe, proslave, jer imamo u blizini manastir Pantelejmon koji je na 9 km odavde i dosta ljudi krste decu tu u manastiru i ovde dolaze na ručkovi i ostalo. Povezani smo tako. U kuhinji se nešto zanimljivo sprema, pa da vidimo taj gastronomski spektakl Juga Srbije. Evo, sad ćete da vidite, mi danas pripremamo domaću pitu, to ćete da vidite sad u kuhinji, izvolite. Dobar dan, srećan rad. Dobar dan, hvala. S kim imamo čast? Tanja Dimitrijević. Tanja radi punom parom. Da. Načuo sam da nam spremate pitu. Jeste. To je lokalni specijalitet. Tako je. Sa čime je? Pita sa sirom. Da li postoji neki poseban način pripreme? Jeste. Pa to je seoska pita. Mesimo prvo jednu veliku koru i onda stavimo još tri manje korice. Ima više slojeva. Da. Pita je lisnata u stvari. Jeste. Radite ručno? Jeste ručno. Bez aditiva, prirodno. To je najvažnije, a i najukusnije. Sir je domaći? Domaći. Od naše krave buše. A i ove mlade dame su uposlene? Jesu. Oni mese domaće lepinjice. Vi svu testeninu pravite ovde? Sve pravimo, da. I pečete ovde? Ništa nije kupovno? Ne. Kako ste ga vešto istanjili? Gotovo je providno. Jeste. Šta nam je sledeći korak? Sad stavimo ulje. Koje još specijalitete spremate? Pa pravimo mućkalice, dimljene vešalice, dimljeni vrat. To je sve lepo. Karađorđeve bečke, sve. Sve taze i sveže spremamo. Većina namirnica je direktno iz vašeg etno sela.
Da, da, sa sela. Vi ih proizvodite i možete da budete sigurni u kvalitet. Jeste, da. Boga mi, treba truda, a i strpljenja da se ovo napravi. Sad ću da stavim još jednu goricu. Šta je sve u nadevu? Sir i... Sir i jaja. To je taj domaći sir. Da, od krave Buše naše. Od krave Buše. Prvi put ću imati priliku da to probam. E, probat ćete. Da je dobar i ukusan. Sad preklapate kore. Jeste, sad ćemo da prekrijemo malo sa strane. Dođe mu kao neki bedem. I stavit ćemo u petnicu da se peče. Koliko dugo? Pa 10 minuta. Samo? Da. Znači, brzo ćemo moći da probamo. Jedva čekam. Mladi domaćine Ilija, kakva je ova pita? Da, ovo je domaća pita. Voliš domaću pitu? Pa volim. Ovako izgleda pravi domaćinski doručak. Šta sve imamo ovde? Ovde imate domaću pitu koju smo ranije pripremali, vi ste to snimali. Onda imate sir od krave Buše, kiselo mleko od krave Buše i mrvljeni sir koji se isto proizvodi od tog sira, od te autohtone rase krave Buša. Imate domaće lepinje, to je isto naš vrhunski specijalitet, to su bez aditiva, domaće. I od početka rada restorana, to je od na dan Vidovdan je otvoren 2018. do dan danas nikad nije kupljeno. Sve smo mesili, spremili i tako. Zamolit ću vas da mi isečete jedno parče pite. Uzmite rukom. Kako? Rukom? Može. Kao kod kuće. Onda ću rukom i da jedem. Slobodno, pa. Ostalo mi ovo parče. Da poklopim ovako. Podsjeća me na testo za picu. Nema nikakav aditiv, to je sve sukane kore, što se kaže. Nije to kupljeno pa pravljeno, nego to se mesi ovde. Ovo je tako dobro. Moram i malo kiselog mleka. Probajte da vidite. Kiselo mleko od krave Buši. Vidim. Šta je ovo? To je peršun. Suvi peršun koji mi sušimo ovde za zimu, ostavljamo. I vidite, kiselo mleko kao pavlaka. Gustina, vidi se da je punomasna. I sa pitom je još vrhunskije. Može i tako, ali obavezno probajte ovaj sir. To se ne preskače. Ima i aleve preko da dopuni ukus. Tvrd je punomasni, znači nema bolji od toga. Iskreno, stvarno je jedinstven ukus. Nikada nisam probao ovakav sir. Ne može to. Još mi radimo i sa paprikom. Paprika pored njega da dobije onaj miris od paprike, to je još bolje. Ali mi nemamo veliku količinu i ne možemo da... Brzo ode i to. Da nam se ne hladi pita i da malo uživamo u hrani, pa da nastavimo razgledanje. Da može da se uzme pomalo. Evo nas u vašem čuvenom zoološkom vrtu. Jefimija, predstavi nam ko su njegovi stanovnici. Za početak ovde imamo kosovske pevače. Ovo je petao koji peva više od jednog minuta. Jel tako? Da, i to je autohtona rasa kokoške. Zatim ovde imamo lepog fazana. Imamo više njih i različite su vrste. Kakve su ovo ptice pored mene? To je svilena kokoš, japanska svilena kokoška. Izuzetno lepa i vidite kako izgleda, kao da nema pera, nego da ima kao dlake, tako. Zatim imamo druge fazane, imamo ovaj dijamantski fazan, imamo platinaste fazane, imamo razne zečeve, ove patuljaste, izuzetno dobre, što su zanimljive deci kad dođu ovde. I ovde imamo i jelene lopatare, imamo i raznorazne paune, guske, patke, sve i svašta. Ali sve su to ukrasne rase, osim ovih kokošeka koje su autohtone rase. Ovaj kosovski pevac ima specifičnu boju glasa. On je najzanimljiviji, on peva dugo, kao promuklo i do jednog minuta. Što kažu, pesak u glasu. To je karakteristika za tog petla i oni su dosta ratoborni i izuzetno je retka vrsta kokoške, a mi ih čuvamo i imamo celo jato ovde. Drago nam je što ste nas upoznali. Glavne atrakcije u smislu autohtonih rasa tek slede.
Iskoristili ste prednosti reke, pa imate i ribnjak. Jeste, ovdje imamo sveže pastrnke koje nam stižu iz reke Pčinje, iz Trgovišta i mi njih kao sveže hvatamo i spremamo u restoranu za goste. Ribe nisu jedine ovdje koje gravitiraju ka vodi. Imamo i kornjače, imamo i patke, i guske, sve i svašta. Razne vrste tih živina. Ovo su karakačanske ovce, vrlo retke, kao i balkanska dugodlaka koza. Izuzetno retke, ima oko 200 primjerka u Srbiji. Ovih ovaca ja imam 1/3 ovdje, od tog broja. One su gotovo izumrela vrsta. Pa nema, to je mitska ovca, ona smatralo se da ne postoji više u Srbiji, međutim, pronađene su kod nekih dve sestre na Midžor planini. Nađene su, neko video te ovce, utvrdili su da je to karakačanska ovca, a njima je otac u amanet ostavio da sve dok je živ čuvaju to crno stado. I od tih par ovaca je nastalo ovo stado i cela ta populacija u Srbiji. Njih možemo sresti na freskama srednjovekovnih manastira. Jeste, ima njih. Na slici Paja Jovanovića ima ova ovca, ali isto ova Vitoroga žuja koja je preko puta. Ona se nalazi na ikonama naših srednjovekovnih manastira. Od manastira Visoki Dečani, Pećke Patrijaršije, Gračanice, manastira Lesnovu u Makedoniji i u Trpezari manastira Hilandara nalazi se na ikoni na slika na ta naša srednjovekovna ovca. Vidite kakve rogove ima, ove karakteristične kao burgije naviše i vrlo su retke. Njih, ono, to je genetski resurs pred izumiranjem u Srbiji. Treba da budete ponosni na to. Stvarno specifično izgleda. Osim što su atrakcija za goste, pogotovo najmlađe, životinje koristite i u gastronomskoj ponudi. Jeste, mi od njih proizvodimo te sireve. Prvenstveno proizvodimo sireve od krave Buše. Mi smo ovdje počeli i mlekaru za proizvodnje autohtonih sireva. U to smo se lično uverili na doručku. Morate da nam pokažete i Buše. To su krave Buše, to su stvarno lepotice. One su malo divlje, takve su kao krave. Sitne su, imamo i krave, imamo i bikove, imamo sve i svašta od tih Buša i od njih mi proizvodimo onaj prelep sir koji ste probali u restoranu i koji gosti svakodnevno konzumiraju kod nas u restoranu. Ko su ovi mališani? I imamo podmladak, imamo i bika kog čuvamo ovog crnog, to je vrlo retka boja. I krave su sitne, vidite kolicke su krave. Krave nemaju ni 300 kg, 350. Ali one daju malo mleka, ali mnogo jakog mleka. Od 4 litra njihovog mleka se proizvodi kilogram sira. Dok od običnih krava simentalki ide do 8 do 10 litara mleka za kilogram sira. To vam govori samo koliko je njihovo mleko jako i one mogu da žive i na snegu. Pustite ih na snegu 7-8 dana, ona će da kopa sneg da se snađe za hranu, dok ove druge rasne krave one ne mogu. Zato što nisu naviknute na ovu klimu i na ovu. Izuzetno su lepe. E, ovo je prava ekskluziva. Ovo je ekskluziva, vidite ovo ždrebe. Ono nema 20 dana. To je brdski domaći konj, majka je brdski domaći konj, otac je jabučilo, ovaj crni. To je jedini karakačanski konj u Srbiji, izuzetno redak. Prirodni ti konji su mirni i oni se služe za jahanje i sve. Umiljat ko kućni ljubimac. Znači vidite, to je lepotica, jedna mala, koja je sad mešanac od brdskog i karakačanskog konja. Ispade neka posebna vrsta. To je posebna vrsta, karakačanski konj se odlikuje što donja vilica mu je kraće od gornje. To je izuzetno, a ugriz mu je na mesto, ali izuzetno kvalitetan konj i poslušan i sve. Evo, otišli kod majke da se malo poigra, ali su izuzetni. Znači, kod nas postoji mogućnost i jahanje konja. Kad dođe neko dete, može da se slika, da jaši. Tako da su svi mirni i poslušni. Odakle ideja da napravite ovaj zoološki vrt? Nije lako čuvati sve ove životinje, pogotovo te retke, autohtone rase. Pa zadovoljstvo i kad pročitate kroz istoriju za ove životinje koje ja držim, to je izuzetno retko i greota, bi bilo da to ne stane iz Srbije. Da ne postoji više, da nije ovakvi kao mene par ljudi u Srbiji, to ne bi više ni postojalo, jer one nisu isplative za držanje.
nemate nikakve koristi, preterane, ni od krave buše, ni od ovaca, onih ništa, ali jednostavno ih čuvamo zato što su tako stare, mitske i želimo da taj genetski resurs Srbije opstane. Da uživamo još malo s njima. Bebici, brate. Jao, kakav si! Jel ženka ili mužjak? Ženka, ženka. Lepotica prava. Posle obilaska Zovrta, domaći Nenad uputio nas je na ključan sadržaj ovog kraja. Manastir Svetog Pantelejmona u selu Lepčince, u podnožju planine Motine, na 950 metara nadmorske visine. Tu se nalazi mala pustinska kamena crkva i u njoj tihi život monaha. Do nje se dolazi kroz živopisnu klisuru, a ceo ovaj potez poznat je kao Vranjska Sveta Gora. Pisanih podataka o vremenu podizanja manastira nema. Najranija godina koja se pominje je 1846. u letopisu manastira Svetog Prohora Pčinjskog. U izgradnji manastirske crkve, pored kamena sa ovog područja, korišćen je i pokoji tesanik, za koji se veruje da je bio ostatak starijeg objekta. Sadašnja građevina je jednobroda crkvica sa pokrovom na dve vode. Unutrašnji zidovi su bili omazani blatom i živopisani. Veoma neobičan i redak primjerak živopisa na blatnoj osnovi sačuvan je samo na južnom oltarskom zidu. Manastir je inače poznat kao mesto gde su se isciljivali bolesni od raznovrsnih neduga. Sa jedno od starih ikona Svetog Pantelejmona i danas se osjeća blagouhanje i mnogi bolesnici dobijaju utehu i isceljenje pomazanjem ulja iz kandila ispred te ikone. Delić moštiju Svetog Pantelejmona nalazi se u samom manastiru, čime se nastavlja njegovo čudesno žitije i zastupništvo za verne. Dragi Ordići, stvarno ste nam priredili neverovatan dan. Posebno želim da vam se zahvalim za preporuku da posetimo manastir Svetog Pantelejmona. Bilo je dragoceno iskustvo. Sada kad smo seli, nakon dugog dana, da vas pitam kako ste uplovili u vode ruralnog turizma. Vi sa selom Preobraženje niste bili povezani poreklom. Kako ste prepoznali baš ovo parče zemlje za celu ovu misiju? Pa vidite, ja sam prvo radio kao diplomirani pravnik u jednoj javnoj ustanovi u Vranju. Napustio sam posao i došao ovde, krenuo sa ovom izgradnjom. Mi smo vezani za ovo selo tako što smo kupili kuću, staru kuću, neko selsko domaćinstvo pre 15. godina. I onda ovo gde se sad nalazi etno selo, to je bila neka livada prelepa i ovo je najbolje mesto u selu pored reke. I onda je meni palo na pamet da ovde možda bude dobro za izgradnju nekog ovakvog kompleksa. I onda smo krenuli polako, polako, 3 godine su trajali radovi. Non stop se radilo svakodnevno i polako smo došli do cilja. I na Vidovdan 2018. godine, 28. juna je otvoreno i ovo etno selo postoje već skoro 5 godina. Dosta uspešno radimo, leti pogotovo, dolaze nam gosti iz svih krajeva sveta, dolaze nam iz Srbije, iz Vojvodine. To je kad idu na more za Albaniju ili za Grčku i ovo je negde na pola puta i oni dolaze, prespavaju ovde u ovom raju prirode, svi zadovoljni odu sa punim baterijama. I uvek ostanu, i ako kaže idemo rano ujutru, uvek ostanu duže, jer od ovog cvrku ptica uživaju ovde na terasi u ovom amfiteatru. Hipnotišu se. Hipnotišu i onda sede što duže mogu i dešava nam se mnogo da nam se vraćaju. Kad se vraćaju se mora dođu makar na ručak, jer je hrana ovde izuzetno domaća. Probali smo deo. A manastir, mi smo na pola puta od Vranja do manastira, mi smo vezani za manastir. Pomažemo mi njima, oni nama, svi koji idu u manastir dolaze iz svih strana sveta. Ja sam svedok toga i dolaze ovde, prespavaju, ručaju, tako da nama mnogo znači manastir. Meni je posebno drago što vaša deca ovo prepoznaju kao svoju budućnost. Da li sam u pravu, Jefimija? Da li vidiš sebe ovde u budućnosti? Da, pa s obzirom da volim životinje, meni ne bi bio problem i da radim ovde, da ih hranim i sve to. Voliš i kada dođu gosti? Da. Sigurno ih ti sprovodiš kroz zoološki vrt? Da, pa pokazujem smeštaj, životinje i ovaj ambijent. Pošto si vešta u kuhinji, verujem da ih i poslužiš. Da. A ti, Ilija, volao bi da nastaviš tatin posao? Da, da. Baš bi volao. Stvarno, čujem kako tati lupa srce. Pa to je cilj. Cilj je ovo izgrađeno zbog njih i bilo bi dobro da oni nastave ovaj posao. Ovo je dugoročna investicija, dugoročni posao, nije kratkoročno. Ovde treba da i oni rade sledećih 50 godina, 100 godina
jer će ovo da se razvija vremenom sve više i više. Vi ovde zapošljavate ljude iz kraja. Da, mi sve, svi radnici su sa sela ovde, pored naših sela. Mi zapošljavamo imamo četiri radnika koji rade u kuhinji i za vikend nam pomažu oko služenja, pošto ima više gužve vikendom, kad su neki verski praznici takođe. Činite zaista veliku stvar što čuvate i samim tim spašavate naše autohtone životinske vrste od izumiranja. Da li ste svesni koliko je to važno? Pa vidite, mi, ja, lično, ja sam svestan. I baš sam svestan šta imam. I jasno mi je šta držim i šta čuvam, te genetski resurs. Ali se bojim da grad Vranje i država ne zna da ceni to. Jer ovde nas non stop zovu iz Makedonije, iz Bugarske, sa Kosova. Ljudi koji žele to da kupe od nas. Ali ako mi prodamo, šta će mi ostaviti naši deci? Nama ta genetika treba. Uvežena genetika je u redu, ali ovo je lokalno. Ovo je vekovima ovde živelo i raslo i sramota je i greota da to ne stane. Ja se trudim koliko mogu da to sačuvam, da opstane, ali se bojim da jednog dana neću imati više snage i da će to otići negde gde ne treba da ide. Ali šta da radimo, to je život. Kraj dana. Pred nama su gastronomski biseri juga Srbije, Vranja. Mućkalicu ste već nahvalili, a sada mi je jasno i zašto. Već mi je voda krenula na usta. Od čega je? Mućkalica to je od mesa autohtone svinje Moravke. To je naše crne svinje autohtone. Njih držimo i od njih spremamo ovu mućkalicu, koja je vrhunski specijalitet. Probaćete pa ćete videti. Stiže nam i Ilija s roštiljem. Stiže i roštilj, evo, tu je dimljena vešalica od pola metra, to je ono što mi dimimo, mi sečemo, mi sve salamurimo, onda imate od roštilj mesa neki specialitet karakterističan za jug Srbije, to su uštipci, Karađorđevo šnicli, dimljeni vrat, koji je takođe prelep, mi dimimo takođe isto kao i mućkalicu, tu su nezaobilazne lepinjice vruće i šopska salata od sira od krave buši. Ilija, šta ti najviše voliš? Ja najviše volim Karađorđevo. Ti, Efimija? Pa, ja isto najviše volim Karađorđevo, mada prelepi su nam i specijaliteti mućkalica, dimljeni vrat, dimljena vešalica, to je stvarno prelepo. A tata? Ja mućkalicu les. Dobro, onda ću da probam sve što ste mi preporučili. Uf, kakva je mućkalica. Lepinje smo videli kako se prave. Tako je, izvolite. I još su vruće. Bez aditiva. Vruće, bez aditiva. Da li vidi kamera teksturu mesa? Već pod kašikom osjećam kako je meko. Ne treba, to je meko, to je super. Kao gulaš. Baš tako. Samo da se ne ispečem jer je vruće. Valjda ću moći. Polako. Nenade, ja nešto ovako lepo nisam skoro probao. Stvarno kvalitetan gurmanluk. Jao, kako ide. Usta su mi utrnula. Pa to je ukus ovog mesa, to je izuzetno dobro meso. Sa više pozitivnog holesterola nego od negativnog. Što znači da mogu jesti ljudi koji imaju holesterol i trigliceride. Bez problema. Bez problema. O roštilju ne smem ni da pričam. To je isto, vrhunsko. Al mućkalica što je dobra, bez teksta sam. Hajde da nazdravimo pa da ručamo, da nam deca ne pregladne. Živeli. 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 Prijatno. Jefimija, na rastanku da ti kažem. Moram da priznam da sam tužan što idem. I jedva čekam da ponovo dođem, ali sa ćerkom sličnih godina kao što si ti. Da je ti sprovedeš kroz ovo tvoje kraljevstvo. Ovo je raj za decu. Srbija i Vranjski kraj trebalo bi da budu ponosni, pogotovo zbog vas dvoje mladih domaćina, koji ste apsolutni primer za ugled. Ovakvo domaćinstvo je retkost i blago i svaka vam čast. Hvala što ste bili, mislim da ste lepo proveli današnji dan ovde, na ovom planinskom vazduhu, ovom raju prirode, u ovoj vazdušnoj banji i očekujemo da nam ponovo dođete. Ovom prilikom bih gledalcima da poručim da obavezno dođu kod vas, jer ovakvo uživanje se ne nalazi tako lako. Želim vam sve najbolje, jer ovo treba čuvati i ceniti. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja.